meni je ostao upečatljiv u utisku jedan događaj kad smo išli u nekakve nabavke i kada je trebalo organizovati taj Studio B, trebalo je nekih šrafova i eksera i raznih stvari da bi se taj studio uredio i opremio, pa smo otišli tu od Trga Marksa i Engelsa do Terazija, nije daleko, do Robne kuće Beograd, i poneli smo to garantno pismo kako je običaj kad se ide u kupovine za neku nabavku gde se ne zna unapred suma. I ja sam zapamtio komentar tog prodavca koji je rekao: svaki dan neke nove firme niču, ko je sad ovaj Studio B.